U Subotici ove nedelje sve protiče u znaku pozorišnih predstava za decu. 31. Međunarodni festival pozorišta za decu ove godine u takmičarskom delu ima 14 predstava iz 13 zemalja. U Subotici je naš kolega Kristijan Takač. Kristijane, dobroveče. Kakve predstave publika ima priliku da gleda? Dobroveče koleginice, dobroveče i našim gledalcima. Dakle, ove godine je zaista onako raznovrstan program, ako tako mogu da kažem, u takmičarskom programu Međunarodnog festivala pozorišta za decu, a taj takmičarski program je i ove godine birao moj sagovornik, a to je Zoran Đerić, selektor Međunarodnog festivala. Gospodine Đeriću, dobroveče, hvala na izdvojenom vremenu. Dakle, zaista onako jedna zaista široka paleta različitih predstava, pa da li možemo da ih vezujemo za neku tematiku ili tu zaista onako po nekom slobodnom, da kažem, izboru za ovu godinu? Pa ja sam želeo da pokažem što više raznolikosti. Znači, koliko su danas u svetu lutkarstva prisutne određene tehnike. Eksperimentalne, kao što je bilo na početku, ili klasične lutkarske tehnike koje se godinama ne menjaju. Tako da smo, eto, bili u prilici da vidimo 12 predstava iz 11 zemalja, to su uglavnom evropske zemlje, ali su pokazale znači da se u pozorištu za decu dosta toga razvija, menja, da se usvajaju i neke tehnike koje ranije nisu bile prisutne u pozorištu, recimo taj 3D svet i kamera koja je sve prisutnija čak i u nekim druge, da kažemo, jednostavnijim predstavama osim ovih virtualnih. Predstave u svakom slučaju visokog kvaliteta i to je nešto od čega Međunarodni festival pozorišta za decu ne odstupa. Jeste, pa mi smo birali od 119 predstava, znači odabrali smo jednu desetinu. Imali smo zaista širok izbor iz 38 zemalja sa svih kontinenata. To je znači mogućnost velika da se napravi dobar izbor i da se subotička publika na sve moguće načine informiše šta je to aktualno danas u lutkarstvu i naravno najkvalitetnije predstave da se pokažu publici. Žiri ni ove godine neće imati lak zadatak? Pa neće. To je međunarodni žiri, oni su iz tri zemlje. Nadam se da će se usaglasiti i da će odabrati najbolje. Još samo jedno pitanje za kraj. Dakle, vrlo zanimljiv prateći program. Evo, iza naših leđa se praktično odvija međunarodni forum koji se praktično svake večeri održava sa vrlo zanimljivim temama. Jeste, ovaj forum je nešto što je naša specifika u odnosu na sve druge festivale sličnog tipa u svetu. Imamo 30 učesnika. Svaki put je tema, znači, pozorište za decu i mlade. Iz različitih aspekata ove godine u pitanju i pokret, je scena, svetlo, to, zvuk i tako dalje. Tako da imamo čak iz više zemalja nego što je na festivalu. Dolaze, evo imamo iz Čilea, iz Španije, Portugala, imamo iz Engleske, Irske, Škotske i naravno iz ovih evropskih zemalja. Veliko interesovanje i to su sve uglavnom teatrolozi, mlađi ljudi koji se bave ovim našim poslom. Hvala lepo na izdvojenom vremenu i želimo vam ipak da uživate u preostalim danima ovog godišnjeg festivala. Hvala i vama. Dakle, meni samo ostaje da vas pozovem da još narednih dana dođete u Suboticu. Festival se zatvara u petak. Do tada imate i zanimljivih predstava još na repertuaru, ali pored toga, naravno, i bogat pratići program, kao što sam rekao, i forum i izložbe i mnogo toga još tu ima sve do petka. Toliko za ovo javljanje Subotice Studio. Hvala ti, Kristijane, na ovim informacijama i želimo svima lep provod do petka, kogod da je zainteresovan da poseti festival.